Kao savremeni vid vežbanja, online vežbanje, koje je izuzetno praktično za vežbanje dece kod kuće u roditeljskom okruženju, gde mogu svi zajedno da vežbaju i dece i roditelji, pokazat ćemo vežbice koje ćemo onako moći da vežbamo svako jutro veče, više puta u toku dana, i u roditeljskom okruženju gde možemo da podstaknemo neke takmičarske vežbice i da to bude vrlo interesantno. Najbitnija stvar je prevencija i sve ono što možemo da ojačamo i stegnemo i prilagodimo uzrastu dece, to možemo da radimo svakodnevno u kućnom okruženju, a da to ne bude naporno i onako da postane rutina koja je vrlo zabavna. Vežbice za stopala. Obavezno krećemo od stopala, vežbamo prste i sve ono što može da se uradi od 4. do 12. godine, to je savršeno kao prevencija. Ne pričamo o lečenju, nego samo o prevenciji. O vežbicama koje što više budemo radili, to ćemo brže rešiti problem iako postoji. Prsti, peta i tako možemo da hodamo i po kući. Prsti, peta. Na prstima što više, podignemo ruke ka plafonu, pogled za rukama, što više prsti, prsti, hodamo, polako hodamo, hodamo, polako spustimo ruke, hodamo na spoljašnjem svodu stopala kao kauboj. Sad malo unazad i tako hodamo po kući. Obavljamo neke aktivnosti sa decom u ovom položaju, polako na unutrašnji svod. Isto, par koraka napred, polako. Hodamo dok ne dođe do zamora. Polako ispravljamo kičmu, vraćamo unazad. Idemo opet ponovo prsti. Peta. Jako zanimljiva vežbica. Uhvatimo prstima čarapu i ponesemo da bacimo. Kupimo sav veš po kući prstima, hodamo, malo hodamo, prenosimo stvari. Onda možemo sa igračke na igračku, sa Lego kockice na Lego kockicu. I završavamo tako što stojimo na jednoj nozi. Stojimo na jednoj nozi, probamo da stojimo na jednoj nozi, na drugoj nozi. I to je tih par vežbica koje možemo onako svako jutro za dobro jutro i pred spavanjem.